Moj otac je bio protiv toga da se ja bavim pevanjem. Ja sam mislila da ću tada umreti. Ja sam samo došla i rekla sam ocu, Ćale, hvala ti na svemu. Ja znam da si ti ceo život radio onako kako si najbolje smatrao da je za mene. Kada sam došla u Beograd, nisam imala uslove da iznajmim stan od, ne znam, 2000 eura. Šta je život? Na terapiji sa Slavicom Đukić Dejanović. Nova sezona. Gošća Milica Pavlović. Sreda 21:05. Samo na Blic televiziji.